ne znam da li je fokusirano i da li se uopšte vidim, ali kad izgledam ovako možda mi je bolje da sam mutna. Zdravo svima, moje ime je Nevena Marković i dobro što nazivam moj kanal. Ako ste novi na mom kanalu, ja inače radim neke kao omljene i proizvode koje mi se uopšte nisu dopali i make-up tutoriale itd. itd. Znači uglavnom stvari za devojke, da ne diskriminišem uglavnom. Ako ste dečko i došli ste ovdje za neke savete, izgledat ćete jako divno, ja sam genija. Danas ću da pričam o proizvodima koji mi se nisu dopali jer obožavam da snimam te takve videe i obožavam da pokazujem proizvode koje možda ne bi trebalo tako da dižem u nebo. Da ih malo spustimo na malo svoj deo. Napomena pre početka videa, molim vas, nemojte da se uvredite, nema potrebe da branite svoj proizvod. Nešto što ne funkcioniše za mene, možda funkcioniše za nekog drugog. Nešto što ne funkcioniše za 100 ljudi, za jednu osobu hoće. To nije baš nešto što bi trebalo da se desi, uglavnom proizvod treba da radi za što više ljudi, a ne samo za određenu grupu, što meni smeta. Ali sasvim je u redu ako ovo vam odgovara i ako vam se ovaj proizvod sviđa. Ne želim nikog da uvredim, ne želim nikog da bacim na pod. Ovo je brendovo, inače jako, jako volim, samo ponekad izađu stvari koje su meni malo nejasne. Oh my god, uvijek moram da imam čaj kod sebe, moram nešto da pijem, za ovo bi mi trebalo malo nešto žešće, ali šta da radiš. Prvi proizvod koji ću da vam kažem sad je opet jedan koji se mnogim ljudima nije dopao, to je ovaj Fit Me Matte & Poreless Powder. Ja sam uzela Niasa 115 Ivory. Znate o kom puderu pričam. Imao je onaj koji je kao, znači neko da me zanima da se ljuti što nisam rekla oblik kako treba, ali kvadar praktično, trodimenzionalno kao oblik, nije bio ovako, nego je bio kao mala kockica, mali kvadar. Puder koji se još uvek prodaje u Americi, čini mi se ovdje je vajda discontinued, ovdje više se ne prodaje. I tamo sam imala nijansu, taj puder je bio toliko dobar, trajao ceo dan, tako je bio nežan i osjećao se lepo na koži. Toliko mi je bilo žao kad sam ga istrošila, vi niste svesni. I to sam ga slučajno našla, jedan je ostao u toj prodavnici kad su ga konačno izbacili iz prodaje. I ja sam se, toliko sam bila sjećala kad je ovo došlo kod nas u gradu jer sam bila u fazonu. Konačno ću moći da imam puder koji će da bude jednako dobar kao onaj i konačno ću da imam takvu fazu koju sam htjela da imam. Prva stvar, ja sam ovaj puder stavljala u mom videu gde sam radila review za belu čokoladnu paletu. Oh my god, ja to nigdje sam svesna bila, ali jednostavno kad sam krenula da stavim preko pudera, oksidirao je na kvadrat. Ovo je jedna od najsvetlijih nijansa, ako ne najsvetlije nijansa. Ja uzimam uvijek svetlije jer takvim puderom jednako radim highlight. Stavljam tamo gdje mi je koža masna, tj. Te zone i taj deo tu jagodice, vrh jagodica. I tu stavljam samo zato što želim tu da highlightom i želim da matiram kožu. I onako nebitno mi da li mi se ukapu kožu, da li je svetliji, samo da nije tamniji. Ovo je svetliji, ali onda kad uđe u dodir sa kožom, oksidira. Ne malo, nego mnogo. Bukvalno ima ovako jedan narandžasta ta... Ja sam mislila da to treba da se desi i onda mi je celo lice bilo narandžasto. Sećam se u tom videu nije toliko videlo, ali da ste mi videli uživo... Ne znam da li biste... Udovodili biste u pitanje sve što sam vam rekla na ovom kanalu, ali ozbiljno. Cela sam bila narandžasta, ali onako samo mi je ostala tačka ovako, ogromna fleka od tog pudera kad je došao u dodir sa još jednim. Probam ga s drugim puderom, ista stvar. Srećim pudrom, a zamislite ovo treba ispod očiju da stavim. I onda mi je skroz bilo ovako tamo, što je bilo naravno nepoželjno. I ja se razmišljam, dobro, ja ponekad volim da na golu kožu stavim kameni pudr čisto da matiram lice, jer mi je sada u boljem stanju, imam video o tome na kanalu. I rekao, ajde sad da se pravim pametno, sad ću da probam stavim ovo na golu kožu, onako se ne čuvel devojka ili šta već. I ja ga onako stavim preko kože, preko gole kože i opet je bilo onako naravno da... pa šta da radim više? I bukvalno nisam znala više šta da radim s njim. Još uvijek pokušam da ga istrošim. Ne znam da li sam stigla do iole blizu pana, ne bih rekla. I stavljam ga kao bronzer jer kad oksidira nekako dobije tu... Ali i dalje nije za bronzer jer je narandžast i onda ga nekako stavljam tu okolo, ali i dalje nije to to. Još uvijek ga koristim, istrošit ću ga jer... Jer mi ga je žao, ali definitivno nije jedan od boljih, čak i ne drži toliko mat. Mislim onako, ništa posebno, nije me oduševio. Imam Stay Matte o kojem ću kasnije da pričam, koji sam sve skoro uzela i sačekajmo za to. Sljedeći proizvod je jedan koji ne znam da li iko rekao da mu se ovo nije svidelo. Ajde da pređemo malo na skincare.
da li je ovo uopšte... Triggered. Oh my god. Toliko mi je lakše sad u životu. Real Paris je sve extraordinary clay. Sjećate, ako ste već tuže na ovom kanalu, značite da sam već pričao ome, ako ne, samo da vas uputim. Njihovi regeneratori, šamponi, specifično ova linija, ova Tirkiz na Extraordinary Clay, koja tvrdi da treba da gornji deo kose drži kao mat i suvim, pošto je taj deo masti, a onda dole da bude kao hidrirana, je tačno moj tip. Ja se razmišljam, konačno L'Oreal našao moj tip kose koji se gore masti, a dole je poprično suv. I onda rekao, super, super, sad ću onda nađem odličan šampon i regenerator i masku, sve sam probala. I dalje kupim šampon jer je dobar. Ali ova maska, čak ne smijem ni da je otvori kad sam je kupila, toliko je jak taj parfem bio. Znači, ja sam se telo gušim. Znači, mislim da mi je celo kupatilo mirisalo koliko je jak bio parfem. Sad čak ni ne želim da otvorim. Jer mislim da se pokvarila, jer nisam ni trošila, toliko mi je bilo neprijatno da trošim moj proizvod, da se pokvarilo i miris je... Znači, ne smijem ni da otvorim, jer mislim da ću da umrem, ovo će mi biti posljednji video, iz više razloga, ne bih, ali ovo je trebalo da bude kao da hidrira donji deo i stavite ga preko cijele glave, što ja nikad ne radim, ali rekao, ajde da probam za ovaj proizvod, možda je nešto to drugačije, stavite od korena do vrhova. Donji deo kose mi nije, bio mi je, zapravo ovo je bilo možda malo previše hidrirajuće, nema onaj deo gdje kaže da je, da matira taj gornji deo glave. Toga nema nigde. Ja sam stavila preko cijele kose i ovdje je bilo kao nešto hidrirano, ali ovdje se umastila za sljedećih dana i to se mnogo čudno mastila. Kosa mi imala neku jako zanimljivu i čudnu teksturu. Ne radi svoj posao, nije mi se dopao, toliko mi se nije dopao da ga nisam istrošila. Ja uglavnom se trudim da istrošim proizvod koji dobijem do kraja, takav god bio, samo mi je žao da bacam, ali... Ne znam ko ovo možda koristi, moja majka probala, opet, nas dve smo kao sušte suprotnosti što se kože tiče, ako njoj ne nešto funkcioniše i meni ne funkcioniše, onda stvarno ne znam kome bi ovo išlo. I još jedna stvar koja se mnogo ljudi dopala, ne znam za ovu masku da li se nekom dopala, nisam gledala toliko recenzije za nju, ali ovo je Nivea Purifying Micellar Shampoo, onaj koji kao nema silikone, ja se razmišljam, a dobro, ovo je za normalnu masnu kosu. Ovo je kao nešto nežno i nema silikona, dobro, super, znaš, baš me je privako onaj spoljišnji izgled. Prvi micelarni šampon, ajde da mi pričamo o tome u kojem smislu micelarni šampon, znam da ima kao micelarna voda i onda izađe micelarni šampon. Šta je s tim, ne kapiram, skroz je providan, opet ima jako jak miris, otvara se nekako baš moderno, što je simpatično, ovo bi bilo idealno samo da je i ovo dobra formula. Ne znam, prvo nije ništa posebno, nije mi kosa baš nešto tragično bila onako užasna, a nije mi bila previše dobra, nekako je bila čudna. Nekako je moj kosi dao čudnu teksturu i lepila se i dalje se umastila sljedećeg dana, možda za dva dana. I onda kad god je meni masna kosa, ljudi misle da ne perem kosu dve nedelje, ja zapravo... Pokušavam da je ne perem svaki dan jer nije zdravo. I da, stvarno ne znam što više da kažem u njemu, sve što mi se nije dopao i nije išao uz moj... Ne znam kakav je on i roze, ali ovaj ne ide. Leles, ubit ćete me za ovo. Trebala sam nešto žestoko da uzem da pijem. Instant, ako ne prepoznajete ovaj korektor, pa gde ste vi bili? Šalim se, šalim se. Instant Anti-Age The Eraser Eye Perfect and Cover Concealer with Goji Berry and Haloxyl, ne znam nikako što izgovara, Light my ass, znači da vidim da li Maybelline ovo, skoro mi je prazna baterija, super, što ja radim za vas? Čekaj da vidimo. Say goodbye to dark circles with instant age rewind. Znači, doviđenja tam krugovima, reci tim doviđenja, ba? Ovaj full coverage korektor za ispod očiju smanjuje kao nadutost i kreira sveži izgled oko očiju i dostupan je u 12 boja. Prva stvar, ovo ne kreira uopšte sveži izgled oko očiju. Meni je jako težak, jako jak, a iz nekog razloga mi ne prekriva područje. Možda boja nije u redu, nije možda nego 100%,
stavila sam ga sa ovim sunđerom. Prvo treba da zavrnete jedno 10.000 puta i pogledajte koliko sam već istrošila. Znate li koliko ja malo trošim korektora? Ja tačku stavim ono Catrice-ovog korektora i on se izbada. Ja taj korektor trošim 6 meseci, znači traje mi znate koliko dugo. I ovaj jednostavno, koliko sam kupila pre mjesec dana, možda ima čak i manje i otišao već koliko trećina. Prva stvar. Sklonila sam sunđer i bio mi je već malo bolji. Sklonite sunđer ako želite da ovo funkcioniše. Previše je skup, uopšte ne vredi. Košta to 1000 dinara korektor. Mislim, Boržao ima neki korektor koji je oko 1000 dinara i koji je fenomenal. Ovo ne vredi tih para. Bukvalno, tvrdi takođe da pokriva podočnjake, ne pokriva. Meni nije pokriva podočnjake. Još uvijek mi je bilo tamno oko očiju. I full coverage, ne bih rekla. Nekako ima čudnu teksturu, jako je, ceo je čudan. Ako je Tarte Shape Tape, isti kao ovaj, kao što pričaju. Nemojte da kupujete ni to. Pakovanje simpa, šta je s ovim sunđerom, ne znam šta hoće s tim. Imaju sad, ja mislim, veći onaj puder. Šta se desilo s ovim sunđerom? Ovo je toliko nehigijenski, toliko je odvratno da ja nemam reči. Znači, bukvalno sam skinula sunđer i uzela se malo, toliko mnogo istiska, ovaj sunđer upije pola proizvoda, verujte mi na reč. Kad skinete sunđer i uradite jednom, izaći vam više nego dovoljno korektora, znači imate za celo lice. A ja pritisam jedno 6 puta i jedva nešto izađu s ovog sunđera. Skinete sunđer pod obavezno ako imate ovaj korektor. Ne dopada mi se uopšte, znači niti radi ono što tvrdi da radi, niti dobar za moje oči. I meni se ovaj korektor krisova, ljudi moji, ja imam Catrice-ov korektor, imam Fit Me korektor, imam Oriflame-ov korektor, imao sam Avon-ov korektor, imam Avon korektor. Skoro sve korektore iz drogerije i iz bilo gde, iz Avon, iz Oriflame-a sam imala. Ovoj se jedini toliko krisova, ovo treba da je za staru kožu, pa bože me sačuje, pa šta onda čemu služi? Ali opet kad ga nekako skoro suđe, nekako kao da je drugačiji. Može da se koristi, dalje se krisi, dalje mastan i dalje je neugodan. Ali to mu je što mu je. Isto jedna stvar gde već sam pročitala, neću da pogledam jer sam već čutala ovu paletu i za mnoge drugi ovoj Essence ovoj kolekciji, ovoj je neki Mermaid, šta je, Mermaid Eyeshadow Box 3, My Shell is My Castle. Za sve ove su pričali, to su hiperpigmentovane senke, jako se lako blendaju. Pakovanje je kao za malo dete, imam sliku na Instagramu, pratite mi na Instagramu. Paleta je bukvalno kao za malu decu. Možda bi nekom dete to odgovaralo, koje ne zna kako paleta treba da... I ovo je tako šlogirano spakovano, da budem iskrena. Moji nokti će stradati i ja ću ovo da bacim kroz prozor. Znači, toliko basic pakovanje. Ja mislim što je ovo čvrsto do duše, to je simpatično. Sjenke su... Ima jedna... Koliko ima, jedna mat možda, ove ostale su kao shimmers. Ova crna je toliko meni bila divna i ova duochrome ovde i ove plave, to sve bile tako lepe boje, ova zlatna dole isto. Ja se razmišljam, sad će ova paleta da bude super, treba mi neki ovakvi nijanse, možda koristim kao highlight. Ova zlatna je kao raspršene šokice, znači ništa, čak nema ni ogledalo podobno. Ova crna, pigment ništa, ne može da se pokupi pigment. Nikako. Na prstu, kad se svoča, jedva se vidi, ali relativno dobro izgleda, relativno dobro. Ali kad se uzme na kapak da se stavlja četkicom ili prstom ili bilo čim, ne valja. Čak i ova duochrome, divna boja. Ali na oko neće da se zalepi, sve sam probala i nije htjela da ide i ne blenda se i ništa, samo najdetinjastije moguća... bezvezna paleta, ne znam, jedino što izgleda lepo, opet imam sliku, zato što izgleda lepo, ali bukvalno to mu je što mu je, ništa drugo nema, nijednog drugog kvaliteta. I još jedna koju sam ja slučajno uzela, sam mislila da uzmem onu Rose Essence-ovu, svi znate na koju mislim, ona kao Big Lashes, kako se mi zove, znam da je kao drečavo roze. Slično izgleda, i bila je noć, nisam ni videla, Get Big Lashes Volume Curl, Lash Uplifting. Lash Lifting Curl Effect, znači trebalo bi kao da ih podigne, ovo više za dužinu. Pakovanje je veliko, ima 12 ml, što je baš puno za maskaru. Četkica je ogromna, ali vam treba jedno 68 slojeva i jako je tečna i jako se brzo skida. Meni Maybellinova jedna maskara Sensational,
flash. Treba jedno 3 kila micelarne vode i maramice i svega ostalo da se skine. Ovo se skine jako brzo, što baš i nije idealno. Jer to znači da se sve oko brzo skine. Sve njihove, većina njihovih maskara su tečni, zato ih baš i ne volim toliko. Slučajno sam uzela opet ovu, nije mi se nešto dopalo, tako ima boljih maskara. Ne hvaćajte to. I na vašu sreću, to je otprilike to. Nisam imala toliko više proizvoda koji mi se baš nisu dopali, ima neki koji su bili onako žnja. Opet, u redu je nekom ako odgovara, sasvim je okej. Ako vam odgovaraju, ako vam odgovara korektor ili puder ili tako nešto, opet u redu je. Meni baš oksidira i nije mi se dopao kao oni što su imali pre u drugačijem pakovanju. To je jako velika šteta. Za ovakav negativni video snimit ću jedan pozitivan gdje ću da pričam o proizvodima koji su mi se mnogo dopali. To ćete izaći uskoro. Veliki sam fan da pričam o ovome, ali na kraju se uvijek nekako osjećam loše jer mislim da ja nisam umjela nešto da radim sa proizvodom. Ali, nikad nemojte dozvolite nekom da vam kaže da ne radite dobro s proizvodom i zato ne funkcioniše. Zato što jednostavno treba nađete proizvod koji funkcioniše za vas. Postoje neke stvari koje su previše komplikovane za rad, jako pigmentovane senke ili neki puder koji mora jako dugo da se blenda. Nekom će da funkcioniše, nekom neće. Samo kupite ono što vam odgovara i to ne mora da znači da vaša koža nije u redu ili da vaše veštine nisu u redu. Samo uzimajte ono što vam odgovara i probajte proizvode i gledajte ovakve recenzije čisto da vidite da će nešto vam odgovara. I to je praktično to, ne zaboravite se prijaviti ako vam se dopada ovaj video ili moj kanal, lajkujte video i napišite dole što vi želite da vidite na mom kanalu i možda također snimim ako budete imali dovoljno lajkova ili ako dovoljno ljudi bude tražilo taj video. I to je to, hvala vam puno što ste gledali i vidimo sljedećem.